Dobroveče, poštovana publiko, i dobrodošli u Teatar apsurda Danila Harmsa. Pre nego što počnemo našu otvorenu probu, nekoliko reči o ansamblu i o samom delu koje ćete uskoro videti. Zovem se Urlike Meinhof. Dok me vaspitavala Renate, časna i dobra hrišćanka, bila sam pacifistkinja. Bila sam elitistička svinja. Pretvarala sam se da sve znam najbolje. Glupača! Bila sam intelektualni snob. Ich war oportunistische. Napustila sam posao novinarke. Muža. Decu. A onda sam ušla u frakciju Crvene armije. Nemačka danas liči na Nemačku iz 33. Profesori se izbacuju. Soldaten haben mehr Macht als Politiker. Vojnici imaju veću moć od političara. Die Sozialdemokraten sind dazwischen. Zahtev za povećanjem plata povlači vanredno stanje. Svaki drugi pokvarenjak sa likom pravovernog popa maša ovom narodu ustavom i palaca lažljivim jezikom. A narod? Narod veruje i u taj ustav i u taj jezik. Isto kao 33. Sa 14 godina sam gledala vešanje u Varšavi. Tada sam odlučila da postanem pacifistkinja. Pacifizam i jednaka prava za sve su osnovne ideje partije koju sam osnovala. Vlast je u rukama ljudi koji zagovaraju rat. Ja se sa time ne slažem. Narodi mogu i moraju da žive u miru. Zovem se Fani Kaplan. Mi, eseri, smatramo da Rusija mora da bude demokratska zemlja koja će se poštovati slobodna misao i slobodna reč. Ja sam Camilo Cienfuegos Gorjaran, komandant kubanskih oružanih vojnih snaga. Smatram da je jedini put dostojan čoveka put Fidela Castra. Ništa neće zaustaviti agrarnu reformu, makar nam nebo palo na glavu. Pan, conarina agua e fuego te levantas, espeso y leve, recostado y redondo, repites y la vientre de la madre, equinoxial germinación terrestre. Я давно решила убить Ленина. Смотрим га izdajnikom revolucije. Pre toga, sa 16 godina, zbog učešća u atentatu na kijevskog gradonačelnika, bila sam osuđena na smrtnu kaznu, koja je zamenjena doživotnom robijom. Provela sam 11 godina u radnom logoru u Sibiru,
gdje sam skoro potpuno oslepila. Ja sam oduvek verovala u Ustavnu skupštinu. I još uvek verujem u nju. Čovek koji vam je danas govorio o dobrom životu i sigurnosti radnika nema veze sa stvarnošću. Sila je jedino rešenje koje koristi kapitalizam. Ožalošćeno, osramoćeno, ogrezlo u krvi i prljavštini, takvo je danas naše društvo. Moje ime je Roza Luksemburg.